Kao što znate, poslednja utakmica prvog dela sezone, mi igramo protiv ekipe Slobode iz Užica koja je prva na tabeli. Imaju sjajan tim, sjajnog trenera. Oni su u nekom padu forme, rekao bih, poslednjih nekoliko utakmica. Gubili su na poluvremenu i trećoj četvrtini, izvlačili su se. Naša forma raste u poslednjim utakmicama, u poslednjih 7 utakmica imamo 6 pobjeda i samo jedan poraz. Nadamo se da će publika doći da nas podrži u Hali Kej u subotu i da ćemo zajedno proslaviti ovu, da ne kažem, uspešnu polusezonu posle lošeg starta. Sjajno smo je završili i nadam se da ćemo završiti kao i prošle godine sa 8 pobjeda i 5 poraza, pa kasnije se spremamo za drugi deo sezone.